Ljudi, brošu, moj novi video, ja sam Sami. Moje ime je Sara. Da ćemo mi uzeti naš telefon i pozvati neke naše drugo i drugarice, reći da ih mrzimo. Prvo ću ja pozvati jednu moju drugaricu. Oni ne znaju čemu se radi, ja ću je pozvati. A ja poslaću ja preko moj telefon. Ne znam da piču. Zvonit će do kraja, ne znam. Ako se ne javi, ja zanimam moj telefon, zanimam moj drug. Sačekaj, opet ćemo da ih pozovem. Sada telefon mi se zaključio. Ja sam izala Anida i... Anida, ja te mrzim i najgora si drugarica na svetu. Šta ti je previše? Šta je previše s tobom? Samo me ometa što? Ajde, molim te, čao. Ona voli da se vala svađa. Ja ne znam šta je. Pozvala sam nju, vidite kako sam namrzila, ali sam i rekla da je mobilo za video, pošto da se ne bi namrzila, ali nas je jako dobro. Sad on zove njegovog druga. A nigdje sam sada napisala da se ne ljuti jer to sam samo snijela za kader. Popusti mi megafon. Help, mami. Kadire, ti si najgori drug, ne možeš da me nervirati, ti jasno? Vala kade, ne volim da se uopće svađa. Kako se zove Melisa? To je moja zadnja drugarica. Napusti na mega. Melisa, ja te mrzim i najgora si drugarica. Što? Tako. E pa ću i na kraju videa napisati. Jako je svi dovoljite, volite da napišite komentare što zemlju, ja da snimamo. Ćao. Ćao.